Kaži meni slatkanano, jel od Boga tako dano, kaži meni slatkanano, jel od Boga tako dano, da nam ovaj život pruža više trnja nego ruža, da nam ovaj život pruža više trnja nego ruža. Je li tako Božja volja da nas prati svudne voja, je li tako Božja volja da nas prati svudne volja, da živimo svi u strahu i u sumnji i u uzdahu, da živimo svi u strahu i u sumnji i uzdahu. Duša mi je ustrašena kao ptica ulovljena, duša mi je ustrašena kao ptica ulovljena. Kad će ovo vreme proći, da li će ikad bolje doći, kad će ovo vreme proći, da li će ikad bolje doći. Pa kad si me ti rodila, ohrabri me, majko mila, pa kad si me ti rodila, ohrabri me, majko mila. Ne boj mi se, kćeri moja, nek se stiša duša tvoja, ne boj mi se, kćeri moja, nek se stiša duša tvoja. Leko straha i uzdaha jest i bit će vera jaka, leko straha i uzdaha jest i bit će vera jaka. Leko sumnje, kćeri mila, od uvek je nada bila, leko sumnje, kćeri mila, od uvek je nada bila. Više trnja skuplja ruža, taj nam na život pruža, više trnja skuplja ruža, taj nam na život pruža. A nevolje što su veće, to je lepše lice sreće, a nevolje što su veće, to je lepše lice sreće. Golgotska je gorka stena, dver na hramu vaskrsenja, Golgotska je gorka stena, dver na hramu vaskrsenja. U veru se ti obuci i štap nade držu ruci, u veru se ti obuci i štap nade držu ruci. Pa zapevaj ti nana, nismo same, Bog je s nama, pa zapevaj ti nana, nismo same, Bog je s nama. Tako, znači ja sam monahinja Isihija i rodom sam iz Beograda i tamo sam išla u školu i upisala sam Bogoslovski fakultet. Tako da mogu isto da se nadovežem na priču koju je mati vrlo lepo ispričala.
da tamo sam još u moje vreme dok sam upisala fakultet, to je bilo pre 10 godina, isto imala prilike da vidim da dolaze katolici, muslimani, sretala sam se po hodnicima sa muftijama, katoličkim sveštenicima, mada ja to tada nisam baš dobro razumela šta se dešava. I kao i svaki monah dobija priziv od Boga da dođe u manastir, a to je u vidu jake želje u srcu za Hristom. Tako dolazi jedno poznanje o Hristu kao Bogu i kao ljubavi, kao stvoritelju čoveka, i onda čovek kada njega dovoljno zavoli poželi da mu služi. A to je savršeno moguće u manastiru. I tako sam poželjela da dođem u manastir i tražila sam mesto koje je za mene i po Božjem promislu, hvala Gospodu, da me doveo u manastir Stjenik. A to je taj stari manastir u koji je mati bila sa još tom starom igumanijom iz 14. veka, gde je bila ta stara igumanija Julijana. I tu sam došla i zamolila mati da mogu da ostanem i ona je rekla da mogu. I tako smo živjeli jedno vreme i počeli smo zajedno da čitamo neke knjige upravo o ekumenizmu, o tom novom dobu, nekoj svetoj revnosti, o katakombnoj crkvi, tako. Te knjige smo čitali zajedno i zainteresovali smo se za ruske katakombnike, koji su upravo ispovedali istinsko pravoslavlje i to u Rusiji sve što se dešavalo u doba komunizma, ruska zagranična crkva, to smo sve zajedno izučavali. I kada smo poznali da u Srbiji postoji istinski sveštenik koji je na neki način deo svega toga, da sad ne proširujem priču o tome, mi smo bili jako srećni i to je današnji vladika gospodin Akakije i on je živeo tada u Vrdniku. I mati je pozvala mene i još jednu sestru da odemo da ga upoznamo, rekavši nam da tamo živi jedan monah sa Svete Gore, koji kaže malo drugačiji od ostalih. Njega su odbacili jer on čuva pravoslavlje i tako, i mi smo poželili da ga upoznamo. I tako smo upoznali njega. Onda on počeo da posećuje naš manastir i svi smo jednodušno odlučili da pođemo za njim. I tako sam ja u ovom manastiru. Hvala Bogu, sa mati, sa našim vladikom, sa sestrama, tu smo ispovedamo pravoslavnu veru. A što ste pitali za ovo mesto ovde, znači mati je već jako lepo objasnila kako funkcioniše manastir i poslušanja, znači mi smo njoj u poslušanju. Mi sad, što ona kaže, oni tako odrede, jednostavno ovo danas ja bavim se time, možda sutra neću, tako jednostavno je to moje poslušanje oko stoke, oko bašte. I na prvom mjestu moram da kažem da ovo nije neka poljoprivredna grana manastira ovde, nego to je isto na prvom mjestu skit koji je isto jedan oblik monaškog života, gde isto nije bitno samo šta radiš, nego i molitva i podvig, znači to se ništa ne gubi. Ona je rekla već, znači ovde se čita psaltir, ustaje se takođe noću, malo se odmara i posle smo ceo dan na poslušanju. I ja kako sam iz grada nisam nikada imala priliku da vidim ni kravu, ni koze, niti baštu. Nisam nikada ništa slično radila, niti sam to obilazila. Da vidim, imala sam selo, ali tamo ništa nisu imali od životinja i tako. Ali uz tu neku ljubav prema Bogu i za potrebe manastira, jednostavno se čovek svemu prilagođava. I planini, i životu u planini, i svemu što nam je potrebno da preživimo. Za sve te neke nove stvari koje treba da naučite, prvo vas je strah, jer ne znate da li ćete to uspeti. Ali onda raspitujete se neprestano šta da radim, kako i onda ja, na primjer, kad sam počela da muzem kravu, to nikako nije išlo. Mislim, meni to bilo jako nezgodno. Ali uvek Bog pošalje, to vam kažem, znači uvek Gospod pošalje neki način da se izađe. U tom periodu je baš došla u manastir jedna žena koja ima 6 krava i više, čini mi se. I ona je došla tako u posjetu i ja kao, jao Marina, došla si,
odlično, molim te, možeš li da me naučiš kako to stvarno, da kažem, da radim precizno i kvalitetno. I ona, pošto jako voli krave, ona se oduševila, ona kaže, hoću, sve ću te naučiti. I onda mi ona to pokazala kako da se to pomuze, da ne ostaje mleko unutra, jer to može da se pokvari, nije dobro i uopšte za tu kravu može se razboli i tako. I onda ona meni to par dana pokazivala, posle sam ja vežbala, malo bole ruke u početku. Jeste, to je naporno u suštini, ali kasnije kad se to sve uvežba, sada uopšte nije teško. I što vi kažete, predstavlja jedno zadovoljstvo. Sirimo, da. Ja često kažem tako, kao put do sira uopšte nije lak, jer ta krava treba i da lepo jede, i da se napije vode, i da joj bude ugodno, i da je pomuzeti, da to usiriti, da se to čuva. To je sve jedan proces, ali je velika uteha kad se to iznese na sto. Ali to ništa čovjek ne zna, meni nikad ne bi palo na pamet da je to nešto bitno i potrebno. Nego to je jednostavno mati, stvarno sve, ona organizuje, ona je samo predložila na prvom mjestu koze zbog zdravlja se stara, jer smo čuli da kozije mleko je najzdravije mleko. Jeste, i mati Nina, naša sestra, monahinja, ona je imala astmu i još tešku astmu, da. I još druge razne bolesti, sa stomakom, sa crevima, sa krvi, pošto kozije mleko nije mnogo jako kao kravlje. Ne proizvodi one probleme, kiseline i tako, skroz je drugačijeg sastava. I čuli smo da koze jedine nemaju kancer, od svih ne mogu da imaju kancer. Znači nešto postoji u njima, imunitet, i one jedu specifično. One ne jedu ko krave i ovce, nego biraju i brste i samo posebne biljke. One ne jedu redom, nego samo biraju specijalne trave. Kao ovce, one sve onako gule, što kaže, zemlju, i krava isto, ali koze ne, one su probirljive, jedu posebno, i tako da je to mleko isto specifično, verovatno, a možda verovatno i zbog same koze. Od rodbine šta imate? Pa sve, sve kako da imam, majko, oca, brata. Kako oni prihvatili vašu odluku da se posvetite? Pa moja porodica je bila patrijarhalna, znači otac se svemu pitao, i kad sam još bila u svetu, kad je počela ta ljubav prema Hristu, kao što kažem, to je neodoljiva želja da se napusti svet. Znači ne možete pogrešiti da li ste pozvani od Boga za monaštvo, jer to je jednostavno više ne pripadate tom svetu i samo osjećate kako više niste deo toga. Da, oni svi kaže, dete, koja te muka naterala da odeš? I sad, pa kažem, nije to nikako, imala sam sve, stvarno. Prilično onako jedna dobra porodica, i kad sam ga jednom pitala šta bi ti rekao kad bi otišla u manastir, on mi je rekao, prvo, ti bi mi donala najveće razočarenje u životu, tako mi je prvo rekao. I onda ja nisam više smela oko toga da sa njim razgovaram, ali sam počela da putujem po manastirima, onako poklonička putovanja, i kad sam došla kod mati, pošto sam ja tako samo nestala, kad sam došla kod mati, ja sam se njemu javljala, evo, ostaću ovde još 15 dana, ostaću ovde još mesec dana, i ovde je tako lepo, pa mi tako ovde radimo i tako, i on je video da je nešto malo čudno, pa sam ga ja pozvala, molim te, dođi da vidiš. A mati me već tada obukla u crno. I on je došao sa svom porodicom, i sa majkom, i sa bratom. Sigurno oni to nekako osjećaju, naročito kad sam ja izašla pred njih tako crno obučena, ali to je ipak roditelj. On kad je video radost na mome licu, on se zbunio. Nekako osjetio čudesno, to i Gospod vjerojatno tajanstveno daje čoveku svedočanstvo u dušu. On kad me vidio, on je ipak ćutao, kao da ništa nije, mi smo ušli, seli. I ja sam samo njemu rekla, pošto on glavni, znači tu nema veze šta misli majka ili brat, uglavnom, oni misle šta on misli. Patrijarhalna porodica, vrlo, zaista, i ja sam njemu rekla ovako najiskrenije. Pošto smo beogradska porodica, ja kažem, oče, ako ostanem u svetu, ja ću da budem jako loša.
mislim sve što radi svet radit ću i ja. Kažem, ne mogu da izbjegnem ni poroke, ni razne probleme ćeš imati sa mnom, iskreno da mu kažem. I tako još neke stvari sam mu iznala iz života, šta sam radila i tako. A ako ostanem u manastiru, tu ću služiti Bogu i Hristu i koliko je moguće čoveku da živim čisto, blagočestivo. I on je meni odmah rekao kao neka je blagosloveno, tako kako mi je rekao, dajem ti blagoslov da ostaješ ovdje, da, odmah. On njemu je bilo, pošto je razborit čovjek, on je odmah verovao šta mogu, verovao mi je i pošto sam bila iskrena, on je shvatio da je to tako. Jest. Za mene dobro i za sve i za njih, između ostalog, on je meni to dopustio i tako da je to... Jel dođu sad u poslu? Da. Svake godine nas obilaze, tako malo i pomognu. Vide vas srećnom, sreću si oni. Njemu je to izgleda najvažnije, jer svet je toliko danas ogrezao u to zlo i svi su puni problema i stresova i jako su stresni ljudi. Imaju mnogo problema i namučeni su, to istinski su problemi sa ljudima. I kad on dođe, kad mene vidi, kad sa mnom razgovara, njemu je to dovoljno. Njemu je to dovoljno, stvarno. I on isto iznenađen. Kad on vidi, kad me pita šta radiš, ja kažem, pa evo, tata, ja čuvam kravu. Onda njemu to, ja mislim da je to njemu srce ispuni, zato što i on isto odrasto u istom ovakvom mestu. Na selu, da. On je sa sela, da. Vi ste tu sa još jednom monahinjom? Da, tu smo nas dve. Martina mi je rekla da čitate psaltir. Svakodnevno. Cijela knjiga. Jeste. To je obaveza i to je nešto najlepše što nam se, da kažem, dešava u životu, jer je ta knjiga, car David je pisao, svi su čuli za cara Solomona, car David je njegov otac i oboje su bili premudri i puni duha svetoga i car David je pisao psalme duhom svetim. Tako da je on bio nadahnut od Boga za pisanje tih pesama i sam Gospod je kroz njih dao duh pokajanja. Tako da kada čovjek čita psaltir, njemu, naravno ne sam prvi put kad ga vidi, ali vremenom kad ga čita, njemu se polako u duši formira takav duh. Počneš da osjećaš kao da ti iz tvog srca govoriš te reči Bogu. Da tebi to potrebno, jer čovjek ne zna, na primjer, ako se čovjek kaje za svoj greh, on jednostavno ne zna kako da se obrati Bogu. On kaže, Gospode, sagriješio sam, pomozi mi, ali on ne zna da to rastoči u neke rečenice ili kako da se ispovedi. To je jako teško današnjem čovjeku, ali kad čitate psaltir, to jednostavno osjećate kao da je to, da su to te reči, jer on je bio u nekom, da kažem, savršenom pokajanju, car David. On je bio u благодарenju Bogu i on je dao taj obrazac kako čovjek treba da, šta je bogomislije, šta je pokajanje iskreno. To je zato i postoje te knjige, jer i sam Gospod isto ne voli, tako isto bar rekao kroz Sveto pismo, da ne voli te mnoge reči koje čovjek govori ustima. Znači, najvažnije je suština, da se čovjek stvarno pokaje. Jer on je, kad je pomilovao carinika, carinik je rekao samo pomiluj me. Znači, sagriješio sam, Gospode, pomiluj me grešnog. Znači, to su i tako i glasi Isusova molitva, koja je također jedno od pravila monaha, Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog. To je Isusova molitva, koju također monah obavezan da se neprestano moli. Jer ona je u suštini dovoljna. Vi možete da se ispovedite, jer postoji ispovest kod sveštenika, kao sveta tajna, gde se ispoveda greh koji ste počinili. To. Konkretan greh. On se ispoveda i to je sveta tajna, ali vi ne morate to svakodnevno, znači, jer Gospod zna šta ste vi pogrešili i on zna da li se vi kajete za to. Jer on zna srce čoveče. I onda u suštini je za čoveka najbitnije da je svestan svoga greha i da moli Gospoda za milost i da mu oprosti. To je suština.
u manastiru imamo štale koje su od dasaka i štale se nalaze u zavetrini, tako neko isto sve savršeno isplanirano u zavetrini gde ne bije direktno taj severac koji je kod nas specifičan gore u manastiru. Te štale su napravljene od dasaka, pomalo su sa ter papirom zaštićene i svaka životinja ima svoju štalu. Koze imaju svoju, krave imaju svoju, magarac ima svoju štalu, kokoške svoju, sve to ima svoje mesto. Skladišti se seno preko leta za stoku i tako da je zimi isto njima lepo. Jedino što postoje problemi koji se javljaju kada su veliki snegovi, pošto taj vetar, taj severac koji sam pomenula, on pravi smetove, jako duboke. Tako da jedne godine su sestre morale sa krpljama, znate šta su krplje, to one za sneg, kao reketi za sneg, sa tim da idu do štale, jer nije bilo moguće drugačije. Pomaže Bog, to znači da kažem prvo, kao neko predstavljanje, ja sam monahinja Nina, znači monahinja sa manastira Novi Stjenik, istinskog pravoslavnog manastira i evo, znači već 12 godina sam u monaštvu, u manastiru. E sad, vi ste pitali u stvari kako to čovek ode u manastir i šta prizove, znači nekog da bude monah. Pa evo ja prvo da kažem, ja sam znači, rodom sam iz Beograda, znači tamo sam išla u školu, živjela sam na Novom Beogradu i završila sam srednju medicinsku u Zemunu i išla sam u muzičku školu, violončelo sam svirala. I uopšte, znači kako da kažem, kao i većina Srba, verovala sam u Boga, znači slavili smo slavu, ceo život se sve to znalo. I tako da nisam bila neko ko ne zna za Boga, ali nisam nikad razmišljala tada da ću ja biti monahinja jednog dana. Znači to mi je bilo onako, nisam ni znala kako je to u manastirima, kako se živi. Znala sam da su monahinje žive u molitvi, sve to, ali drugačije kad čovjek dođe u manastir pa vidi. I onda kada sam napunila 18 godina, bilo je NATO bombardovanje. Znači NATO nas je bombardovao i moja majka koja je verovala u Boga već duboko, ona je rekla kao ajde da ne budemo u Beogradu dok je ovo bombardovanje, jer smo prvu noć proveli u podrumu u zgradi što je bilo užasno, svi uspaničeni, svi se gušimo, one sirene. I kaže ona ajde mi da odemo, ja znam jedan manastir Slanci, pored Beograda. Kaže ajde tamo da odemo i ona i otac i ja i moja sestra od tetke, kao cela familija, da budemo neko vrijeme da ne budemo baš u žiži ovog. I onako, pa ajde, mislim, nisam stvarno ništa znala, ali ajde. I mi se spakujemo i odemo tamo, znači samo smo jednu tu noć bili, kad je počelo bombardovanje, tačno se sećam bio 24. mart, mi smo 25. mart već bili u manastiru. I tu je promisao Božji bio, jer ja kad sam ušla u crkvu i u manastir, ja kao da me nešto u srce pogodilo. To je nešto neopisivo bilo. Ja sam ušla u crkvu i sećam se pojanje, ali tačno me Bog prizvao kroz muziku, što mi je bilo onako moja slabost. Ja kad sam čula to pojanje i tu blagoljepi i vidjela ikonu i tako, sve to, pa onda ja gledam monaštvo kako se monasi trude, trče na sve strane, pa to s ljudima komuniciraju, pa pričaju, pa se trude. I mene je to toliko nekako privuklo i privuklo me strašno taj život monaha kao jedne velike porodice i familije. Ali još veći promisao Božji je bio što sam tamo, baš u tom manastiru, upoznala mati, našu igumaniju, koja je isto još uvijek bila u svetu.
ali pomagala manastir, redovno dolazila tamo stalno, iguman je baš onako veliko poverenje u nju i maltene pola obitelji je predavao njoj da ona to vodi i tako. Ja, onako kako sam nju upoznala, tako me odmah duša za nju, nešto, znači momentalno sam se vezala, a čudno mi je bilo, ona malo, aj ti sa mnom idemo da peremo sudove, aj ti sa mnom idemo sad u crkvu, da mi sredimo crkvu, ajde ti sa mnom, i ja onako rekao, bože, što ona mene non stop sad zove, a ona kaže, to mi je tek posle rekla, da od svih tamo devojaka, mnogo je tamo dolazilo devojaka, mladih ljudi, to je jedan misionarski manastir bio, znači puno ljudi je dolazilo, kaže, od svih njih ona je osjetila da će ja ići u manastir. To je čudesno. Čak nikad ja nisam, znači, planirala. I mi smo tamo bili 4 meseca. Svoje vreme dok je trajalo bombardovanje, znači mi smo tamo živeli, znači bilo odvojeni jedan konak za monaštvo, jedna ovako barakica kao gde su ljudi bili. I mi smo tamo pomagali, radili i molili se Bogu, stvarno. I ja tu uđem skroz, što se kaže, u pravoslavlju veru. I samo odjednom, ja ne mogu to da vam opišem, to je tačno priziv Božji. Znači, kad čovek više uopšte nema, kako da vam kažem, da on planira, sad ću ja ipak da se vratim za Beograd, jer mene s druge strane čekalo i da nastavim školovanje i da se zaposlim kao muzičar, znači, u Narodnom pozorištu. Tu mi je deda ceo život svirao. Znači, potpuno me druga budućnost čekala od ove gde me je Bog vodio. I ja odjednom osjetim u srcu tako čvrst priziv da služim Bogu i da, da se ne vraćam uopšte tamo, da više, jednostavno, samo sam želela i imala u srcu da budem monahinja. Ali nisam bila sad sigurna. Čekajte, što baš ja, da sam ja za to? I sad 1000 sumnji i pitanja u sebi. I jednu noć tako Mati i ja smo pričale, sećam se do kasnu noć, ali ona je već odlučila da ide u manastir. I ona mene pita, dobro, evo samo jedno pitanje i bit ćeš sigurna. Da li ti ako sad, a upravo u to trenutku je bilo bombardovanje, mi čujemo bombe, gledamo kako bombarduju, Pančevo se vidjelo i to sve, kaže kako bi ti sad, da u ovom trenutku treba da umreš i da ova bomba padne na tebe, je li bi ti volila da umreš kao monahinja ili kao neko koji u braku ima posao, živi? Znači ja sam momentalno znala odgovor, kao monahinja, to mi je toliko čvrsto bilo u srcu, ja pazite, kad čovjek ipak zna trenutak da će da umre, onda se stvarno zapitaš, čekaj šta, imao ti 18 godina ili 30 ili 60, stvarno se zapitaš, čekaj, a šta posle? Gde ide moja duša? Znači, a mi pravoslavci verujemo da ide u raj. Znači, ako se spasemo svojim delima, s trudom, da smo u istinskoj crkvi i sve to. I tako smo mi dale zavet pred ikonom Svetog Stefana, prvomučenika, pošto taj manastir je slavio Svetog Stefana, da idemo u manastir. I eto tad, prvo smo bili, znači kao što znate, u manastiru Stjeniku i posle to što se desilo kad smo istupili protiv ekumenizma i boreći se za istinsko pravoslavlje, tako smo došli ovde. Kako su vaši roditelji prihvatili? Pa teško. Teško zato što prvo ja sam jedinica. Sada još veći bude, znači imala sam sestru tetke, ali ja sam jedinče i sad teško, mogu vam reći iskreno, zato što su oni prvo bili, svi smo normalno kao familije bili vezani jedni za druge. I sad, ja prvo nisam ni smela da im kažem. Znači, ja uopšte nisam smela, ja sam napisala pismo i otišla sam s torbom i kao rekla idem da obilazim manastir. Ja sam znala ako budem rekla, neće me pustiti. A opet nisam imala ni snage da im kažem jer i meni je to bol bilo. Nije lako ni otići jer stvarno ipak su to roditelji, mislim. Iako ja imam rešenost i sve, ali ipak ti nije lako da ti vidiš suze roditeljske. I sad ti kažeš, eto pa i Sveti Sava je otišao, na primjer od svojih roditelja, ali nije to lako. Mislim, hoću kažem, imamo uzor u Svetom Savi, ali i Sveti Sava je pobegao, pa ga je Sveti Simeon Mirotočevi tražio. Tako da nisu lako podneli. Sećam se kad su dobili pismo, oni su prvo došli u manastir. I moj otac prvo, toliko je bio prvo ljut na sve. Prvo je teo sve da pobije. Mislim, onako u tom prvom, ko je, šta je ovo, gde ste mi odveli dete? Da, preverili ste mi dete. Još nije znao, jer nije znao da je to manastir. Nije to sad, i drugo ljudi ne znaju kako se živi u manastiru. I sad on mene kad je vidio u crnom, da zaviše mi dete u crnom. Da li je ovo moguće? On nije mogu da veruje.
Međutim, on posle, mi smo seli da pričamo, a ja znam s mojim ocem uvek, znači samo da se ispričamo i da on vidi da sam ja srećna i to je njemu najbitnije. I tako da kad sam s njim popričala, odmah je bilo posle, on je meni posle rekao, čak kaže dajem ti blagoslov, kaže nije mi lako, znači nikad mi neće biti lako što si otišla, ali ti dajem svoj blagoslov, kaže meni je bitno da si ti srećna. Ako si ti srećna u to što si odlučila i ako je to, znači dao mi je blagoslov, a majka je, opet kod nje je bilo lakše, ali ona je već duboko bila u veri i onda ona je već razumela, ona je sad na neki način, bilo je teško, a sad je malo onako i ponosna, kao moja ćerka je monahinja. Ali normalno, nije im lako i uvek kad ih posjetim, kad odemo u Beograd, mati i ja često iskoristimo priliku pa odemo do njih da ih vidimo. I tako da oni su srećni onako sad. I tako u kontaktu smo mi stalno telefonom. Pa ne, zato što, sad tu je problem, malo zato što moj otac je dosta bolestan sada i njemu je sad put ovde malo napora. A majka je dolazila u Despotovac dole. Ona je dolazila dole. Tako da mi smo se viđali dole. Njoj je isto lakše nekako dole da dođe. Ali kod nje je recimo isto problem, to je sad na primjer, što ona je i dalje u oficijalnoj crkvi. I sad njen duhovnik njoj ne da baš blagoslov da dođe ovde. I sad znači ona ima ljubav, široku, sve to, ali još uvek kao moraju da su oprezni. Ja njoj baš kažem, pa dobro, kakav ti je to duhovnik koji ti ne da dođeš ovde? Čekaj, meni da imam dete, da mi dete, ne znam, i da mi u nekoj najstrašnijoj sekti, a kamoli da se, recimo, bori za pravoslavlje, pa ja bi otišla na kraj sveta da ga vidim. Ali nekako sam shvatila da je tako sad potrebno. Znači, bitno je da mi imamo njenu podršku i ona kaže da i njen duhovnik nas podržava, samo ne sme javno da istupi. Tako da je to, ali nisu, u početku nije ni jednom roditelju lako. I ovde, ne znam, mislim da sam našla, stvarno mislim da sam našla Hrista i naravno trudim se da ga zadobim svojim nekim monaškim trudom, molitvom i mislim da sam našla smisao svog života, stvarno. Što nisam očekivala. Znači da kažem, nisam i ni jednog trenutka, to su me mnogi ljudi pitali kao, pa kako sad, jesi se ti pokajala, pa je vam dosadno, pa ljudi dođu, pa kako tako mlad čovjek u manastiru. Nikad, evo da kažem, ne da je Bož da bude iskušenje neko, ali nikad nijednog trenutka nisam pomislila, pa ovo nema smisla, ma idem ja za Beograd, ma neću da budem monah, nijednog trenutka, nego stvarno, čak što više voljela bi da mnogo ljudi da dođe u manastir, da spozna koji je to život i koja je to lepota i stvarno nekako ti si odvojen od sveta, ti nemaš te teškoće koje ljudi imaju u svetu. To je stvarno, a ljudi misle monaštvo je teško, a meni, na primjer, ja ne bi mogla nikad da živim tako kao što ljudi u svetu žive. Ovdje sam našla mir i svoj nekako. Mi, kada dođe vreme da se neko zamonaši, znači prvo imamo period kad je neko poslušnica ili iskušenica. Evo, na primjer, kod sestre Sara, ona je poslušnica. Znači, čovjek kad dođe u manastir, on ima neke 3-4 godine da se pripremi. Sad sve zavisi ako je neko, ako duhovnik ili duhovna mati procene da je neko ranije za monašenje, za monaše ga ranije. Ali u principu 3-4 godine se bude, znači, i to je period kada poslušnica živi s nama kao da je ona monahinja, znači sve, na poslušanjima je s nama, znači sve, kako da kažem, provodi svoj život kao prava monahinja. Sad kad dođe vreme za monašenje, znači monah ili monahinja dobija novo ime po nekom svetitelju ili svetiteljki, znači, recimo moje ime je Sveta Mati Nina, znači Nina po Svetoj Nini Gruzijskoj. Sad neko ima, znači Mati Efrosinija po Svetoj Efrosiniji i dajemo 3 zaveta. Znači to su zaveti za ceo život koje dajemo Bogu. To su zavet celomudrenosti, poslušanja i siromaštva. I to su zaveti koje stvarno posle mi do kraja života treba da se trudimo da ispunimo. Znači prvo celomudrenost i to je zavet, znači da nećemo imati bračni život, da ćemo ceo život čuvati celomudrenost, tu čistotu, znači i tela i duše. Drugi zavet je poslušanja, koji je jedan od najvažnijih zaveta. To je da ćemo do kraja života biti poslušni duhovnoj mati ili duhovnom ocu i sestrama, naravno.
Znači, sve što nam kažu, mi ćemo to ispunjavati u poslušanju, jer u stvari nam se volja Božija, znači volja Hristova nam se otkriva kroz našu duhovnu mati ili oca. Znači, i jednostavno mi time ispunjavajući dobijemo blagoslov od Boga i, kako da kažem, polako čovjek to osjeća, tu blagodat, što više u poslušanju, što više sluša, on osjeća posle tu blagodat. To je nešto što ne može da se opiše rečima. I treći zavet je siromaštvo, znači da ništa nećemo sticati sebi, niti imati nešto što nam nije potrebno. Znači nama, kako da kažem, recimo, na primjer, ja kao monah nemam pravo sebi da stičem pare ili da stičem neku zlato ili bilo šta. Znači sve što radim svojim rukama ja radim za obitelj, za manastir i za Hrista, naravno, i za ljude, znači za našu crkvu, tako da i to je jako lepo, jer verujte, to vas toliko odvezuje od tog zemaljskog. To je nešto napisano, ni za što nisi vezan. I sutra bilo šta da imaš, to nije tvoje u suštini. I to nešto malo što imaš. I tako da uopšte niste vezani ni za što svetsko. Ko ljudi je vezan si za ovo, vezan si za odeću, vezan si za telefon, vezan si, ne znam, znači ni za šta. Tako da to su 3 zaveta, ali kažem, treba da se borimo, jer velike su demonske zamke kroz ceo život i mnogo monaha i padne i stiče sebi i ne daj Bože izađe iz manastira i znači velika je borba, ali je Bog milostiv i pomaže stvarno da se, tako da su to 3 ta najveća zaveta. Srce moje, ovjesja čudesa Tvoja, Gospodi posrednje osuždeni prigvozdiša Tja, bezakonji kopijem rebro Tvoje prohodoša, o milostive, pogrebenije že prijalesi, razruši vi adova vrata i vaskresali tridnevno, pritekoša ženi vidjeli Tja i vazvjestiša apostolom poslanije, prevozno svim i spase, je Bože poljut angeli, blagosloveni Gospodi, slava Tebe, slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i ninje i prisno i во vjeki vjekova amin. Neiskuso brašna ja nevjesto Bogoroditeljice, ja želim peča radost otvoriša ja, vospjevajem vjeri i poklanjajem sja Tebje, jako vozoje si nas od drevnija kljatvi i ninje moli neprestano, sve pjetaja presjataja, Bože spastisja. Htjela sam da predstavim, ovo je naša, znači, poslušnica Sara Elizabeth Allen. Ona je inače iz Amerike došla, znači Amerikanka je, i može Sara malo da kaže kako je došla u manastir, kako je nju Bog doveo i mi smo jako srećni da je ona ovde i tako ponosni da imamo nekog iz Amerike.
Ja sam poreklom prava Amerikanka, znači nisam ni Ruskinja, ni Srpkinja, ni Grkinja. To ne može niko da shvati što sam pravoslavna. Ali u stvari moji roditelji su bili katolici i oni su prišli na pravoslavni kad su bili mladi, tek pre što su se venčali. I tako da sam baš se rodila u pravoslavni. U pravoslavlju? U pravoslavlju. Moj otac je sveštenik. On je sad bio sveštenik ceo moj život. On bio blagosloven da bude sveštenik od Svetog Filareta, New-Yorkskog. Da. I u Ruski Zagraničke crkvi. I tako smo uvek bili u tradicionalni grupovi pravoslavni. On je sad sa starom kaldarom, Grčkom. I ja sam odrasla baš u crkvi, baš sa žitima, svetiteljima, sa službama. Mislim, to je bilo ceo moj život, ceo smisao moj život. Ali nisam nešto pomislila na monaštvo. U Americi nema mnogo manastirima i onda tako nisam ni bila baš nešto po manastirima. Ja sam završila fakultet za englesku književnost i onda sam malo radila u Francuskoj i onda sam slučajno dobila posao ovdje u Srbiji kroz neki vernici, srpski vernici. I onda sam odmah sam upoznala tadašnji otac Akakije i Matija Frasinija. I bila sam ovdje kad sam tek došla u Srbiju. I ja sam malo bila u, kako da kažem, kulturni šok. Tako da meni ništa nije, kako da kažem, potresilo. Ja nisam mogla ništa da shvatim šta je ovo, gde je ovo. To je kad je prvi put došla u manastir, prva njena poseta. I onda sve sad se misli, Bože, šta je ovo? Da, mislim da se ono neće u manastir. Kako je ovo devojka u manastir? Koje godine je to bilo? Kad je to bilo? 2000, pre 3 godina. 2008. Je li tako? Da. Pre 3 godina. Da, 2008. Da. I onda ja sam radila u Beogradu godinu dana. Kao profesor? Kao profesor engleskog u mali školi. I onda moji roditelji su došli da mi podsete i mi smo ponovo došli ovdje. I moj otac je bio oduševljen, on je toliko zavoleo, znate, on je jako voleo ovaj manastir i vladika Akakije i Mati. I posle mi smo bili ovdje samo jedan noć i jedan dan. On meni je rekao, ja mislim da Matija Frasinija je baš mudra duhovna majka. Bilo bi dobro da budeš monahinja sa njom. Ja sam rekla, joj tata kakvi, ja nisam taj tip, nema šans, nemoj više da pričaš. I onda samo par dana posle toga mi smo bili u naš muški manastir u Vrnik. Tad je bio u Vrniku. I jedan naša monaha, otac Nektarije, on je pričao kako njihov tipik, kako ustanu u 1 ujutru da se moli, kako nekad, kad oni stoje, nekad njima baš je to teško. Mislim, ti se moliš od 1 sat do 5 ujutru. I on nije to rekao, ali ja sam to znala da oni nemaju grenje u keliju. I tako oni se obuču u svoju vreć za spavanje. I on je rekao da kad oni zaspe, nekad pada na svoju lice. I tad meni to uderao, kao Bože, ovi ljudi su heroji. Ja moram da budem kao oni. Ali istovremeno ja sam toliko se uplašila, kao Bože, ne, ja stvarno ne mogu, nema šanse. Da, ti znaš da si raslavljen, ali treba da budeš i rasketa i da se pod video izdržiš, da ne spavaš i sve, onda, zar ja to mogu? Da, ja, ali moram. Mislim, meni Gospod baš rekao, moraš. Ja sam rekao, što ja ne mogu, moraš. I onda moj otac meni toliko dobro poznao. On meni pitao iz čiste mira, samo dan posle toga možda, Sara, što ne misliš da budeš monahinja? Ja sam rekla, u stvari ja sam počela to malo da razmišljam. Ali ja sam rekla, ali tata, kako mogu da ti napustim? Mislim, ja sam jako bliska sa svom porodicom. I on je rekao, pa dobro, Gospod rekao da on ko voli neko više od mene nije dostojna mene.
Ja sam rekla, dobro, tata. To je rečenica iz jest. Evanđelja. Ko Da. voli bilo šta više od Gospoda, znači Da. roditelje, imanje, familiju, bilo šta, znači u Da. svetu, nije mene dostojan, znači nije dostojan Gospoda. Da, I onda, da. I onda sam shvatila da ja moram da poslušam taj poziv od Gospodi. Samo malo, mi smo onda putovali u Grčkoj zajedno, ja i moja porodica. I onda mi smo se vratili i ja sam odmah došla ovdje da malo vidim. I kad sestre su shvatili da ja interesujem se u monaštvu. a Oni drugi su put kad je došla je bila skroz druga. Baš Da. se vidjelo da je Bog zove. Da. Nego razliku od prvog puta. Ono. Da, ali oni nije niko od njih mogao da veruje da ja sam dala da budem ovdje. Posle sam vidjela sve te manastiri u Grčkoj. Da. Oni su svi pitali da li si ti sigurna hoćeš baš ovdje da budeš. Bez struje, bez voda. Ti si već... Zašto baš ovdje reći? Ja nisam imala pomisli nigde drugo da idem. Ja sam vidjela te drugi manastiri u Grčkoj, ali meni to samo bilo lepo onako. Ja sam nekako čvrsto znala da ovo je moja porodica. Iako ja nisam ih nešto mnogo upoznala. Samo smo malo pričali, ali samo dok sam bila tu, posebno taj drugi put, ja sam baš osjetila kao ovi su moje sestre, ovi su moji, kako da kažem, modeli, ideali, ja hoću da budem kao oni stvarno. I mnogo su meni pomagli, mnogo su pričali sa mnom o monaštvu, kako su oni bili pozvali, to meni sve i sam Gospod nekako meni toliko vukao da moram ovdje da budem. Bez obzira kom cenom ljudskom, da napustim svoju zemlju, jezik, porodica, posla što sam jako voljela. Ja sam jako voljela da budem učiteljica. Ali svaku žrtvu što sam uradila, meni Gospod vratio, stvarno kako kažu u Evanđelju, 100 puta. Da li sam to rekla? Da. Tako da, ja sam toliko zahvalna. Ne mogu da verujem da meni Gospod pozvao za ovo. Mislim, ja sam ceo život odrastala sa žitim svetiteljima, čitala kako njihove srce su bili zapaljeni za Gospod. I ja nisam mogla baš to da zamislim, dok to meni isto se desilo. Tako da ja prosto ne mogu da verujem da život stvarno može da bude toliko lepo kao čitaš u knjizi. Baš je tako. Bez obzira bilo šta ti je nekad teško, bilo koje iskušenja. Sve to nije ništa kad poravneš to sa šta ti je Gospod dao. Kako je prva zima kad došla? Meni je to baš smešno, pošto ja sam jako se uplašila od zime. Da, mi smo isto pomišljali kako će Sara, da vidimo sad kako će ovu prvu zimu. Gde si ti živjela Sara u Americi, tamo su bile zime? Tamo ima zima. Moja porodica je u Detroitu, Michigan, znači to je u severu i to ima isto baš stroga zima. Hladno, sve isto, možda čak i hladnije nekad. Ali nekako taj zima meni Gospod toliko pomagao da i kad je bilo teško, ja sam bila stvarno radosna. Ja sam stvarno osjećala kao ovo je, kako da kažem, ako ovo je teško, slava Bogu, ovo je moja žrtva za Gospod. Ne mogu da verujem da Gospod meni pozvao da se žrtvujem za njega. Da. I tako nekako, i to je bila baš teška zima. Mi smo imali puno sneg, nismo mogli da idemo čak ni do štalu bez krplja. Jest. I nekad je bilo baš strašno, ali i puno sestre su razboleli. Ali sve to nekako nije mi bilo toliko teško. Iako bilo teško nekako u duh, nije mi bilo teško i tako da sam baš opet bila zahvalna. Ja sam vidjela šta je taj blagodat u manastir i u pustinji da Gospod ti pomaže sve da trpiš, bilo šta.
čuješ sa roditeljima? Da, mi se čuvamo nekad na Skype i to je bilo lepo kad sam, pošto moji roditelji su se vratili u Ameriku, kad sam došla taj drugi put, kad sam baš odlučila da dođem u manastir. I baš je to bilo potresno kad sam se čula sa tatom na Skype, onako sa filmom, znate. I ja sam njemu rekla, znaš tata, sve što sam čitala u Žiti svetiteljima, to je sve istino. I ja moram odmah da odem u manastir. I on toliko bio srećan. I tad je bio vladika Katije presutan. I onda moj otac, koji je baš bio isto moj duhovni otac, njemu dao blagoslov da bude moj novi duhovni otac. Tako da mi smo svi još uvijek baš bliski. Baš i, kako da kažem, oni sarađuju zajedno, mi često zovemo telefonom. Prvi put sam došao ovde bukvalno pre 3 dana. Za manastir sam saznao dosta ranije. Bio sam takođe po drugim manastirima koji su opredeljeni kao istinski pravoslavci, u kojima nema dodira sa ekumenizmom. Manastira još Zilotskih postoji u Vrdniku, postoji zemljište koje je kupljeno za buduću gradnju hrama, okolina Ralje, okolina Koštunića, tako da ovde sam prvi put pre 3 dana došao upravo zbog toga što nisam konkretno imao da nađem određene partnere u smislu sakupljanja pomoći, jer na neki način generalno lepo je doći obilaziti svetinje, ali ipak još lepše i lepši osjećaj čoveku kada nešto uradi za sve to, kada i posle svega toga ode na liturgiju, na bogosluženje i tome slično. I jeste, to je delo mog brata Nikole, ruku brata Nikole, uz moju pomoć, uz pomoć ostalih vernika, tako da manastir kao manastir sada ima izvore svetla. Sada je manastir bukvalno obasjan u mraku, jednostavno svetinja nam sija u tom mraku i mnogi ga vide ovde naokolo sa okolnih brda.
vjerujemo